Tako mi se nalazimo ispred zgrade u kojoj se nalazi, to je zgrada evropske diplomatije, šefice evropske diplomatije. Večeras je se sastala u ovoj zgradi sa liderima zemalja Zapadnog Balkana. Među njima je bio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. On je danas razgovarao i sa Jean-Claude Junckerom, Johannesom Hanom, i ovo je sada prilika da pitamo i njega, ali i srpskog člana predsedništva Bosne i Hercegovine, Milorada Dodika, kako se njima čini ono što su mogli da večeras ili danas čuju ovde u Briselu. Kako je protekao taj, ovo je zapravo oprošteni sastanak sa Federico Mogherini? Ma da li je oprošteni, to ćemo da vidimo dok će oni komisiju da formiraju. Hvala Mile, prvo predsedniku Dodiku što me je pustio da prvi završim, pošto sam se smrzao ovde čekajući sve vreme, ali je bio dobar sastanak, otvoren sastanak. Svi su rekli šta su imali. Očigledno su da je većina ljudi razočarana odlukama Evropskog saveta. Ja sam rekao u ime Srbije da mi nismo posebno razočarani jer smo to znali. O tome sam govorio čak i premijeru Zajevu pre godinu i nešto dana u Vranju, ako se sećate kad smo imali susret, da će ovakav biti rezultat. Dakle, nije pitanje razočaranja, pitanje je, dakle, šta je strateški naš put? Naš strateški put jeste put ka Evropskoj uniji i to niko nikada neće da dovodi u pitanje. Dakle, guramo dalje i sa ekonomskim reformama, očekujem i večeras ili sutra ujutro informacije o trećem kvartalu o dobrim vestima, dakle 4% rasta u trećem kvartalu, 4,1, 4, u sledećem kvartalu 4,3, da bismo stigli do 3,6, 3,7 na godišnjem nivou, da pređemo onaj plan koji je i Svetska banka i MMF su zadali. Dakle, to stvari koje idu dobro, idemo ka evropskom putu, reforme provodimo zbog nas, zbog naših građana, zbog životnog standarda naših ljudi, ali znate, to je strateški put, a taktički mi moramo se prilagođavamo tome, jer sudija je odlučio sad da menja pravila u toku igre, ali dogodi se nešto i nevezano za to što je sudija odlučio, promeni se vreme, počne kiša da pada, nije više sunce, onda uzmete pa šutirate sa 25-30 metara jer je lopta klizava, znate, pa ćete tako lakše dati gol. Dakle, naš je cilj da uradimo sve što možemo, da sarađujemo i sa svima drugim u svetu, zato sam srećan, rekao sam danas i mom prijatelju Jean-Claude Junckeru kada sam mu doneo vinjak, star vinjak, više od 40 godina, divan vinjak, vrhunski. Dakle, rekao sam, evo vidiš, ja sam srećan što ovo možemo i u Moskvi i u Briselu da prodajemo. A vi, i on je isto rekao, super, u redu, sećam se da smo to probali zajedno kad smo bili u Beogradu, pošto, ali nemojte da mislite da je on pijanac, on uopšte nije pijanac, on je jedan fantastičan čovek, samo što ljudi u Srbiji vole da potcenjuju, posebno dobre ljude, ali dobro, to je, i on će nam mnogo nedostajati u svakom slučaju, i on, pa i Federica Mogherini u svakom smislu. Dakle, ono što je za nas važno, to je da vidimo šta su njihovi stavovi, ali da guramo svoju politiku, saradnju sa svima, i ono što sam molio za sve što je važno za građane Srbije, molio sam za Železaru, dakle danas Jean-Claude Junckera, ostavili smo i papir, dakle taj steel safeguards, kako da nas oslobode iz tih kvota za čelik i nas i Skoplje i Sarajevo, dakle, što je veoma važno za Smederevsku Železaru. Smederevo nama postaje fabrika broj 1, dakle, izvoznik broj 1 de facto, dakle, dajte ljudi, pomozite nam, uništilo bi nas ukoliko bi se nastavilo sa ovakvim kvotama i posebno sa tim, sad da ja ne pogrešim, hladno ili toplo valjanim limom, ono što im je najskuplje, ono što im je najbolji proizvod, jer tu nemamo te kvote koje su nam potrebne, dakle, dajte ljudi, učinite nam to i pomozite nam. To su bile konkretne stvari. A što se tiče regionalne saradnje, ovde su da, bili... U dva nivoa, ako mogu, Palavestra. Dakle, jedan je nivo taj bio našeg odnosa prema Evropskoj uniji, a drugi nivo je bio naših regionalnih odnosa. Ono zbog čega sam srećen, to je da čini mi se više nego ikada su ljudi razumeli da treba da gledamo sebe, usiju svoje kljuse, da pokušamo da rešavamo svoje probleme, da razgovaramo otvorenije. Prvo da sačuvamo mir i stabilnost, to je naravno najveći problem između Prištine i nas. Ali sve drugo, mislim da su svi razumeli da ćemo da gledamo da se mi sastajemo sve češće i to bez evropskih posrednika. Dakle, da vidimo kako i na koji način mi naše probleme da rešavamo, da pričamo jedni sa drugima, i siguran sam će tu biti i dva koraka napred, jedan nazad, jedan i po nazad, ali da će na kraju za 2-3 godine biti veliki pomak koji će za ljude znači život, bolju atmosferu, manje odlazaka ljudi u inostranstvo, manje napuštanje celog regiona i tako dalje. A dijalog Beograd-Priština, bilo reči o tome, o nastavku? Bilo je reči... Bio je, ja nisam uvek prijatan
u takvim razgovorima, ali ne bih da govorim o detaljima, prosto ne bi bilo fair. Ne bi ja sad. I samo još jedno pitanje, vratit ću vas na trenutak ponovo u Beograd. Marinika Tepić je danas na konferenciji za novinare rekla da ste se zavukli u mišju rupu i ne smete da odgovorite na optužbe ili njene informacije, da ste deo nekog klana koji preprodaje oružje na svetskom nivou u saradnji sa palestincima koji su na Interpolovim ljudi, mene je sramota da vam na to odgovaram. Sramota me šta ti ljudi rade i kakve su to neznalice. Prvo u životu nisam prodao praćku nikakvu. Nikome volim kada naša namenska industrija prodaje oružje i mnogo sam srećan kad to rade. Na njihovu žalost ja se time ne bavim. Oni valjda od sebe polaze. A što se tiče ljudi koje pominju, su ljudi koji su bili u zvaničnoj delegaciji jedne suverene zemlje. Uzgred se sastaju sa Džordžom Bušom, sa Sergejem Lavrovim, vode pregovore njihove, oni pojma nemaju šta pričaju i ne nalaze se ni na kakvim Interpolovim poternicama, jer u zemlju ne može da vam uđe onaj koji ima Interpolovu poternicu. Nesrećni mučenici koji ne znaju šta će sa sobom, koji varaju i lažu narod, koji su govorili da vešala smo mi donosili na Terazije, koji su govorili da smo mi spaljivali knjige, onda vidite sva četvorica i članovi i aktivisti ili jedne ili druge od stranaka Saveza za Srbiju. Ali ulaže su kratke noge. Ali evo, da mi pronađu bilo koju stvar, jedan metak da sam prodao bilo kojoj firmi i zaradio jedan dinar na bilo koji način, ja više nisam predsednik. Ali laže sam se naslušao koliko god hoćete, ne vredi, neznanje je ogromno, pojma nemaju, a pri tome još kažu da oni podržavaju, kaže, što će Mila odlično da razume, podržavaju Al-Kaidu ili ne znam koga. Pustite, nemojte štetite zemlji, prvo nemojte da lupate gluposti. Ti ljudi se bore ne samo protiv islamske države, već se bore čak i protiv muslimanskog bratstva. Mi ne želimo da ulazimo u te njihove priče. Ali to vam samo pokazuje koliko je neznanje, koliko oni pojma nemaju u odnosima između recimo Emirata i Katara, Emirata i Turske, Egipta i Turske. Dakle, veze nemaju. Oni, njima ništa nije jasno u svetu. Takve amatere, neznalice, nije čudo što su sa 17% pali na ispod 8%, ja im to častim pa kažem da imaju 8%. Ima još neko pitanje? Pa ne, ja bih završio da čujemo i...